pozdrav za sve ljubitelje bodybuildinga I fitnessa. Danas ću vam pokazati još jednu vežbu za grudi. Vežba se zove ravni hammer I ova mašina sadrži dva hvata, gornji hvat I donji hvat. Ja ću vam pokazati danas oba hvata. Legnete na klupu, izbacite grudni koš, bradu stavite do grudi, stavite podhvat na ručicu, laktovi mora da idu unazad, prilikom podizanja gore vrši se snažna kontrakcija vaših pektoralisa I izdah. Znači u gornjoj poziciji veoma bitno da izvršite jaku kontrakciju, suprotno nećete pogoditi vaše grudi, pogodit ćete samo vaš triceps. Kada završite gornji hvat idemo na donji. Donji se radi isto. Laktovi unazad, dole udah, gore izdah I snažna kontrakcija vaših grudi. Kad završite vežbu, to bi bilo to. Vidimo se u najskorije vreme. Pozdrav za sve!